Evo da se okrenemo, eno ga kukuruz tamo sa one strane, šta kažete, koliko rekao ste da je na nekoliko listova sad? Pa negde u, u fazi 5 do 7 listova, u zavisnosti od hibrida i na, kada je vremenski sejan, da li je početak sredina ili kraj aprila i početkom maja, ali tu je negde uglavnom optimalnom roku posejan kukuruz, smo imali baš optimalne uslove ove godine za setvu kukuruza i klijanje i nicanje semena. Tako da se dobro razvija kukuruza, vidite, njemu kiša naravno pogoduje, ali ne toliko, ove temperature su niske za njega i ispod 16 srednja dnevna. Njemu treba sunce sad. Njemu treba sunce, on je zato i pokazao ovo žutilo, jer ne može dovoljno da usvaja hranilo, i ako ga ima u zemljištu, on ne može da usvaja, jer su temperature niske, naročito jutarnje, i on pokazuje žutu boju, je tako, srednjih listova, što ne, nije znak, znači, nedostatka hraniva, već on slabije upija hranu, baš zbog niskih temperatura, i njemu, jer on je topoljubiva biljka, njemu ne odgovaraju ovako niske temperature. Šta mu valja sad činiti? Pa ništa u ovom periodu, ne možemo mi sada dok ne bude, dok ne prestanu ove jače padavine, blato je u parcelama, ne smemo da uđemo ništa da radimo, jer ćemo pokvariti jako strukturu zemljišta, a to nije nikako pogodno. Međutim, na svu sreću ovde uglavnom su poljoprivrednici uradili kukuruz zaštitu od korova posete prenicanja na ovakvim vremenskim prilikama kada su učestale kiše, one i pospešuju herbicide da seku klicu korova u površinskom sloju zemljišta i onda znači imamo da dobro deluju herbicidi koji su uradili tretman. Eventualno je sada neka korekcija u pojedinim usjevima potrebna gde je jača zakorovljenost sa drugim grupom preparata u fazi vegetacije. Imamo te selektivne preparate koji do 7-8 lista mogu da se koriste bez problema, pa i nekad kasnije i tako dalje. I eventualno kasnije u nekoj fazi pred sklapanje redova da se uradi neka špartanje nekom mehanizacijom ukoliko poljoprivrednici to poseduju, ali imamo koji imaju jako mehanizaciju, to bi mu značilo. Ali kažem, kukuruz je uglavnom, takođe mu je odgovaralo ovo samo da znači se povećaju temperature. Obično narod kaže, ako pšenica bude dobra, onda neće kukuruz. Retko da i jedno i drugo bude dobro. Retko jeste, jer mi često zanemarujemo vremenske prilike u žetvi koje su jako značajne za kvalitet i visinu prinosa. A tada kada su ometa žetveno vršljivne radove vreme, onda je kukuruz dobar. Uglavnom, znači jedno sa tim, uglavnom tamo... Za sada idu dobro. Za sada idu dobro i jedan i drugo. Eventualno kažem da na nekim mikrodepresijama ne legne voda u narednom periodu, a ovo za sad nije bilo tako preteranih padavina.